m'envoie toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres ou comédiens, souvent. Les hommes qui passent, maman, m'offrent toujours une jolie chambre. Dobar dan, danas u gostima Vuk Vidor. Arhitekta i slikar, ili slikar i arhitekta, šta ti draži? Slikarstvo. Pa arhitekta nisam nikad bio, samo sam diplomirao. Naravno, samo si završio, da. A dobro, to daje težinu jedno slikar, umetniku, sve jedno. Mislim, za mene je to nekako veliko, bar jedno tako doživljavo. Ipak je jedna egzaktna nauka koja ne dozvoljava ove vrste improvizacija, nego ti daje tačno jedno, i to se vidi na tvojoj izložbi u krajnjoj varijanti, da imaš i to znanje. Pa to je dobra baza, zato sam možda i pobegao iz toga, da bi baš bio slobodniji. Da, dobro, ti nisi imao onaj razlog koji je tvoj otac imao, recimo, a to je da je morao da završi arhitekturu zbog roditelja. Ti si bio apsolutno slobodno da biraš svoje zanimanje i to je velika sreća. Kao što nisi ni bio primoran da crtaš u detinjstvu sa Markom i da na neki način, u stvari, u tom ateljevu stičeš od detinjstva neke navike za to, a eto opet se dogodilo da ste obojice i ti i Marko krenuli tim putem. E sad kad kažemo Vidor, naravno svi znaju da si Veličković, ali na neki način u stvari objašnjenje zašto ste promenili prezimena. Jer mnogi se kite prezimenom slavnog roditelja, prema tome to im je mnogo lakše. Vi ste birali neki teži put, ili tako? Pa već taj put je sam po sebi težak, tako da, naročito kad živiš u Francuskoj, imaš specifično ime kao Veličković, bolje da se promeni ako želiš da se bavim istim poslom. Da ne bi bilo previše nekih komparativnih momenta koji su nepotrebni i uglavnom lenji, zato što kažu, uvek ljudi traže da liči ili ne liči na novca i onda je to neka vrsta prečice koja nije baš zahvalna. Znači, ono što je bitno, vi ni načinom rada ne ličite na ono što je vlada radio. Ti ste potpuno različita tri čoveka koje zaista imaju tri različita prezimena u krajnjoj varijanti. To je dosta dobro odabrano u startu, mislim. Jesi imao neku posebnu razlog da to bude baš Vidor? Jesi nešto pravio neke kovane? Uvijek je teško da izabereš ime kad nemaš neku predispoziciju. Sem ako ti neko nije deda kao meni, vjerim ono. Da, i onda nađeš nešto interesantno. Nego sam jednostavno uzeo enciklopediju na V, gdje sam htio da bude VV i tražio ime. Našao sam King Vidor, koji je bio režiser u Hollywoodu 30. 40. 50. godina. Vidor je u stvari mađarsko ime. Da. Ali nema veze, ima taj moment vid. Svako može da kaže i na francuskom i na engleskom, tako da je to bilo neki laki izbor. Dobro, i kao je način od toga, tvoja izložba 20.000 dana na zemlji je također inspirisana onim što je Nick Cave već uradio u tom svom dokumentarnom filmu. I ono što je meni bilo zanimljivo, recimo, kako rekoh već, to je, a moram da naglasim, zato ponavljam, jako je zanimljivo, recimo, kao da si celu izložbu pravio tako što si sve vreme planirao upravo taj prostor. Skoro je bilo nešto, desila se taj moment da se taj prostor koji je bio prazan i meni je bio interesantan i fascinantan zato što ima tu arhitekturu monumentalnu, u tom je nekom tranzitnom stanju i onda sam sve vreme zamišljao kako bi mogli tu da se prave neke izložbe, ne moje. I kad sam sreo direktorku Jelenu Medaković, pitao sam je da li je prostor slobodan jer bi imao neki projekat, ona je rekla samo napred. I onda sam vrlo brzo skockao celu priču, pošto te sobe u stvari definišu neki narativ i onda sam po njima tražio šta od mojih radova bi moglo da bude gde i kako. I to se vrlo brzo sklopilo, vrlo brzo se organizovalo, tako da je sve leglo kako treba i podudaralo se sa tom idejom 20.000 dana, koja je neka cifra koja je onako vrlo simbolična. Nick Cave je to iskoristio, ali nije on prvi. Naravno. Postoje sajtovi i tako dalje. Zato što to obeležava neku sredinu nekog života možda, ako računamo da živimo 100 godina. Ja računam i više. Da, tako da, ali je dobro da ti daje neku perspektivu, da gledaš unazad, da gledaš sa strane, da gledaš od gore i da vidiš da ćeš dalje. Tako da, ovo je možda najbolji način da sve to nekako položiš ispred sebe, da bi sam pogledao šta si uradio, a i drugima na uvid, pošto većina ljudi ne zna šta ja sve radim. Tako da, nekako se sve to idealno sklopilo. Ljudi misle uglavnom da kad skupiš tako radove i onako nešto iz prošlosti, pa
kreneš nekim ritmom tako da ih ređaš. Ljudi uglavnom misle da je to retrospektiva, ne razmišljajući o tome da retrospektiva zahteva ipak neki kustoski pristup i da je to neka druga vrsta priče, a da ovdje prosto ti praviš neki odabir onog što si uradio i praviš jednu cjelinu koja sad u okviru svega toga dobije jedno novo značenje. Eti, tvoji 20.000 dana su zaista srećno smešteni u taj prostor koji, kažem, zaista čini mi se najsrećnije rješenje do sada koje se pojavilo u muzeju grada i koje zaista publika onako sa oduševljenjem gleda, jer svaka sala nosi neku svoju priču. Tako da, drugo, tvoje slikarsko umeće za koje ljudi nisu znali kako je, jer ti uglavnom si bio poznat po video instalacijama, po nekim radovima koji su bili neka druga vrsta priče. Sad prvi put vide, recimo, da ti zaista nisi bez razloga Velišković. Da. Slikarstvo i crtež su baza i osnova naravno, svega. Naravno. Što zahtjeva najviše vremena i što je neka moja dnevna praksa od kad sam počeo da se bavim time. Ti drugi projekti koji imaju neke druge elemente, multimedijalne instalacije i tako dalje, su više odgovori na neke situacije, na neke periode u mom životu ili u svetu na koje sam ja odgovorio tim medijima, zato što su mi bili nekako bolje alatke nego samo slika i sam crtež. Naravno. Tako da u stvari ti dobiješ tu neku vrstu lepezu mogućnosti i svega onoga što radim i to predstavlja taj neki kompleksni, tu kompleksnu cjelinu, pošto ja nisam onako monolitski orijentisan, ne radim jednu stvar svaki dan, ne radim jedan medijum, nego uglavnom širim tu lepezu dok ne pukne. Znaš šta, ljudi ovdje kad vide da znaš da slikaš, onda ti je sve dozvoljeno. I da igraš balet i da praviš video radove. Prema tome, ono što je kod Marine Abramović bilo sporno u ovoj sredini, to je što oni traže neke njene opipljive radove, iako to ne mora uopšte da postoji, naravno, kao i njenoj priči. I onda ti si bio jedan od onih zaista koji je zdušno odbranio jednu veliku umetnicu, mislim, od napade onih koji prosto to bukvalno shvataju i koji prvo ni ne razume ono što ona radi i ne razume veličinu njenu koju ona ima u svetu. Tako da, na neki način, u stvari, si napravio nešto vrlo lepo, a to je da zbog toga uđeš i u taj kreativni savjet kod Ane Brnabić sa nekoliko ostvarenih umetnika i da se na neki zalažete za to da te kreativne industrije budu na neki način prihvaćene, shvaćuje da, znaš, u to se mnogo ulaže. A u principu niko ne razumije, niko ne plaće to kad je država u pitanju, kad su ti fondovi u pitanju. Tako da je to veliki značaj za društvo šire, naravno, i pretpostavljam da si ti zbog toga i ovdje kao što jesi. To si mi postavila 5 pitanja, sad čekaj. Pa ja pretpostavljam da si ti apsolutno zapamtio sve. Prva stvar jeste, slikarstvo je nešto da ne može da se laže. Ti možeš da u umetnosti, naročito danas u savremenoj umetnosti, možeš da maskiraš, možeš da prodaš mode za bubrege vrlo lako, jer imaš neki narativ, imaš neki diskurs koji je vrlo popularan, da ti možeš sad bilo šta da pretvoriš u bilo šta. U slikarstvu ne može da se laže. Ili si nešto rekao, ili si prikazao, ili nisi. A da dodaš neki opet diskurs na slike, to je uglavnom dosta jadno. I postoji uvek ono ili znaš ili ne znaš da slikaš. Da. Dobro. Mislim, u slikarstvu uvek imaš dva pitanja. Šta slikati i kako slikati. Mm-hmm. Ako umeš da spojiš šta slikaš i kako slikaš u jednu cjelinu, onda si nekako uspio da nađeš svoj put. Mm-hmm. To je prva stvar. Druga stvar je, šta smo pričali više? Druga stvar je Marina, da. Pa ona nas predstavlja, hteli mi ili ne, na najbolji način u svetu. Naravno. Nas nema puno, ima nas vrlo malo umetnosti koje smo nešto uspjeli da uradimo u svetu. I umjesto da mi se hvalimo time, kao što bi trebali, kao što bi se bila koja nacija hvalila, nema veze da li ti to voliš ili ne voliš. Naravno. Nema veze da li ti voliš da čitaš tog pisca ili ne voliš. On je jedno priznat, dobio Nobelovu nagradu, znači nešto vredi. Isto tako sa Marinom, koja je izlagala u svim muzejima sveta, koja je imala retrospektive u najznačajnijim institucijama, ti jednostavno moraš da kažeš bravo. Naravno. I da čutiš. Ako ti se nešto ne sviđa, to je tvoj lični izbor, ali ti ne moraš sad tu da tražiš u njenoj umetnosti nešto što je sporno, nešto što ne vredi, nešto što je ovako, onako, nešto što košta. Košta i Đoković, košta i Ronaldo, sve, košta i Picasso kad ideš na aukcije. Sve što vredi i što je dostiglo neki nivo i neku vrednost, košta. Da. I pitanje o kulturi vezano za kreativne industrije, to je termin koji mnogo ljudi ovdje osporavaju zato što misle da je kreativna industrija neka industrializacija kreativnosti, što je apsurd. To je jednostavno termin koji obuhvata sve te delatnosti, koji je vrlo specifičan
i koji je jedan od najdinamičnijih kod nas. Uh-huh. Znači, ljudi malo znaju da je Srbija zemlja koja ima najviše freelancera na svetu, uh-huh, po procentima, da su softveri naši najveći eksport, da smo u kreativnom smislu itekako dinamični i sposobni, mnogo više od svih naših suseda. Mi jednostavno treba da nađemo modus i sistem kako da to pretvorimo u nešto uspešno, zato što nam je sistem problematičan. Da. Kad kažem sistem, govorimo o administraciji i celoj organizaciji naše države koja je oronula i mi sve vreme gledamo vlast ili državu kao neki iceberg, vidimo ono što izlazi, ko je trenutno tu, ko trenutno šta radi, ne vidimo šta je sve ispod. A sve što je ispod je netaknuto i metastazirano i problematično. I svi u našim profesijama imamo totalne apsurde koji trebaju da se reše sistemski. Tako da uopšte nije važno ko je gore, važno je da se reši ovo dole. Kad te neko pita, ajde kako da to rešimo, ako imaš malo inteligencije i želje da pomogneš, ti kažeš, ok, ajde da vidimo šta može da se reši, pa da bude bolje za 5, 10 ili koliko godina. Naravno. I to je ono što mi probamo da radimo, da sistemski rešimo pitanja koje su totalni apsurd. Uh-huh. Mi u našoj profesiji nemamo stavku prodaje umetničkog dela. Ti treba da napraviš ugovor. Ti kao umetnik si kao pekar i kao juvelir, što je jednostavno... Kad uvoziš materijal, ti si u rangu onih koji uvoze nameštaj. Tako je. Galerije su kao restorani i barovi. Galerije ne mogu da budu kao restorani i barovi jer ne prave taj profit, niti imaju taj obrt. Tako da, specifično svake profesije mora da se definiše, mora da se analizira i da se promene zakoni, da se promene poreske olakšice, da se tu dinamizuje ceo taj sektor, zato što je vizualna umetnost najprofitabilniji, recimo, sektor u svim kreativnim industrijama. Mm-hmm. Daleko pre filma, daleko pre advertisinga, daleko pre književnosti i tako dalje. Naravno. Tako da je to nešto što je užasno važno. Imamo talente, to treba da se iskoristi. Mm-hmm. I kad mi ljudi kažu da to ne treba mešati financijske stvari sa kulturom, ja mislim da je to jedan san koji više ne ostvari. Znači, ako mislimo da samo država može da pomogne u kulturi, to uglavnom ne daje najbolje rezultate. Imaš državnu umetnost koja je u jednom smeru 5 godina, pa u drugom smeru 5 godina, nemaš kontinuitet, ne stvaraš nikakvu scenu, sve vreme je gore-dole, nego jednostavno mora se u to uvući i privreda i ceo taj sistem koji funkcioniše svugde u svetu. Ti ako ideš u neki muzej u Parizu, u Njujorku, u Londonu, vidjet ćeš da imaš 5-6 sponzora. Znači, te institucije koje su 10-100 puta jače od naših, još uvek zavise od sponzora da bi imali moć kupovine, da bi organizovali akvizicije, organizovali izložbe itd. To je jednostavno tako funkcioniš. Ti ne možeš napraviš dobar film ako nemaš budžet. Ne možeš napraviš dobru izložbu, ne možeš da imaš dobru umetničku scenu ako nemaš podršku. Pa svi očekuju da uživaju u kulturi, da ih to ne košta. Međutim, koštaju i pevači, koštaju koncerti, prema tome neko da bi uživao u umetnosti mora da to da plati. Znaš, kad ljudi dolaze kod umetnika kod nas i onda u galerijama ne kupuju zato što im je to skupo, idu u atelje i onda neku sliku koja je recimo 1000 eura u galeriji, on će sad tu nešto da izvuče 300-400 eura, da se hvali kako je kupio sliku za 300-400 eura, ne razumijući da time u stvari sam obezbeđi sebe ono što je kupio, degradirao i umetnika i taj rad. Umjesto da se radi na tom nekom sistemu vrednosti, on se sve vreme narušava. Prva privatna galerija, dobro, ti si bio mlad kad se otvorila ovde, u galeriji Azije bila od Videgu Suški. I Igorova mama, Igora znaš sigurno. Ona je imala upravo taj problem sa umetnicima koji su sami van nje prodavali svoje slike po 3 puta nižoj ceni, na kraju minirali i sebe i nju na taj način. Tako da to zbog toga nije zaživelo. Nas je situacija malo drugačija, nas se ipak malo drugačije radi, mislim da se nešto pomera. A reci mi, to pitanje broj 4 je bilo, koje nisi sad zapamtio. Jesi zbog toga iz Pariza došao ovde, da kažemo trajno, ništa nije trajno, ti imaš kući u Parizu, imaš i u Beogradu, naravno, ti si uvek bio na 2 relacije u krajnjoj liniji, samo što si kraće boravio u Beogradu i tvoji poslovi nisu bili vezani za ovde. Sad si u nekoj ovde bazi, što je lepo i što svaki takav čovjek je dobrodošao ovde u ovu sredinu, naravno. To nije samo moje mišljenje, nego mišljenje ogromnog kruga ljudi. I da li je tvoje neko iskustvo iz Pariza, kada si bio direktor našeg kulturnog centra, to kaže vrlo uspešan, da li je to doprinjeno tome da ti imaš jednu jasnu viziju šta ovde hoćeš da radiš, između ostalog naravno i fond koji nosi naslov Vladimir Veličković, koji je vlada počeo naravno još u to vreme
si ti shvatio da oko tog fonda treba i ti da se pozabaviš u budućnosti. Da li je to sve uticalo na to da ti na kraju prelomiš da ovde više vremena provedeš u Beogradu? Nekoliko stvari. Ja uvek, mislim, ja ceo život živim u Parizu i osetio sam granice tog grada na mnogo načina i jednostavno to više nije taj grad. Pariz nije ono što je bio, niti će biti ponovo dugo vreme. Znači, to nije grad ni umetnosti, to je grad muzeja sada. Mm-hmm. Živa umetnost, neka živa kultura je nešto što, recimo, tamo se vidi taj uticaj, koliko država utiče na trenutnu scenu, mm-hmm. koliko u stvari to nema neku težinu, jer opet posle 5-6 godina se sve menja. Znači, oni ne rade kao što rade Nemci, Francuzi, Nemci, Englezi, Amerikanci, koji imaju neku čistu, jasnu strategiju kako se promoviše umetnost, kako se to, kako je to neki dugotrajan proces, gde su generacije razne umešane, gde se sve to sklapa jedno sa drugim. U Francuskoj je sve segmentirano. Znači, mm-hmm. generacija jedna, dolazi nova, oni malo izbacuju tako neke umetnike kao novi proizvod svakih 5 godina mm-hmm. i to se napravi neka pena i čao. Mm-hmm. Osim čast izuzecima. Tako da sam ja nekako na ličnom nekom nivou osetio neku mm-hmm. zasićenost i hteo sam da dođem ovde zato što sam hteo da pokrenem tu priču o fondaciji i koja bi bila nastavak fonda mm-hmm. Vladino, koja bi bila fizički prostor gde bi njegovo delo bilo prikazano u raznim formama i gde bi opet bilo prostora za nove umetnike, za naše domaće umetnike, za ono što on podržava preko njegove nagrade. Aha. I da se tu napravi neka dinamika koja bi bila opet neka nova platforma za predstavljanje naše scene i naših umetnika i razmene sa drugima. Mm-hmm. Tako da sam ja, kao što sam napravio, bio pre nego što sam postao direktor, neki plan, elaborat, šta je problem u kulturnom centru u Parizu, zašto ne funkcioniše, koji su rešenja. I na konto toga su me izvali, pošto to putovalo. Mm-hmm. Na isti način smo ovde napravili neku inicijativu za savremenu umetnost, Uroš Đurić, Mihajl Milunović i ja, koji smo napisali. Mm-hmm. I onda se to šetalo u Ministarstvu kulture, stiglo je do premijerke, tada se stvarao taj savet i onda su rekli copy-paste to što ste uradili, napisali i mislimo da je to dobro i da tako treba da se nešto uredi. Tako da imam ja te momente da nešto razmišljam kako, šta da pomognem, zato što ne znam zašto to radim. A reci, kad je u pitanju sad ovaj fond, da li je to već u nekoj fazi koja može se kaže da je već odmaklo nešto od tog početka i od samo razmišljanja o tome, jer to je trebalo bude Kosićevo vence, tako u okviru te nove galerije. To je neki projekat. Aha. Sad, tu postoje uvek neke prepreke, neke administrativni problemi, neki legalni problemi, neki tehnički problemi, kao sve kod nas, tako da nadam se da će tu biti i složenost i volje da se to uradi, jer jednostavno mislim da grad zaslužuje, a i vlada zaslužuje. Apsolutno, kao naš najveći umetnik, sigurno. I u krajnjoj liniji to je tako, što kažu, win-win situacija, da stvarno možemo svi da se spojimo oko nečeg i neke ideje i nekog projekta koji može da bude dobar za sve. Dobro, ali vlada pozitivna atmosfera zaista, kad je to u pitanju, niko nema neko oprično mišljenje, što je lepo. I ako nas uvek neko ima pogrešno ili loše mišljenje, bilo čemu. Ne, tako da, ne. Da. Kad je vlada u pitanju, mislim da ne znam. Mislim da je on na neki način stvari pripada onoj grupi ljudi koja je bila omiljena od svih. Bilo da vole njegovo slikarstvo ili da ne vole, da razume, da ne razume, mislim da je on imao tu vrstu podrške od publike koja zaista, mislim, i danas priča o njemu jednako kao i dok je bio živ. Tako da je lepo što ti to nastavljaš. A kad se tiče ove izložbe, on bi bio ponosan sigurno na ono što si ti uradio ovde. I sigurno da je težak trenutak bio u kojem si ti sve ovo postavljao i veliki, veliki uspeh tim još veći, zato što si u jednoj delikatnoj situaciji, samo 2 meseca njegove smrti, ti uspeo da napraviš nešto što je zaista veliko. I ja sam ti rekao da bi se on ponosio danas. Trebalo mi je 2 meseca, realno napravio sam za 2 nedelje. Da. Naravno. Dobro, ali je zaista onako ostavilo traga i mislim da će se taj prostor pamtiti upravo po toj izložbi, jer ja ne znam šta je drugo to toliko bilo da bi se zapamtilo. Izložba je li ide dalje negde kao ovakva? Kao ovakva sigurno ne. Jel tako? Ali zato što ovo je neki idealan trenutak, idealan prostor, ali nešto će drugo. Dobro, jesi se potrudio, to sve snimiš, da beležiš kamerom, fotografijom i to sve? Jesi? Hoću, još nisam, ali hoću. Da. Treba. Važi, hvala ti mnogo. Nadam se da ćemo razgovarati još, naravno, o tekućim problemima i nekim lepim stvarima koje nisu samo problemi. O fondaciji, naravno, koja treba da nastavi da živi i
zbog nagrade koja postoji, naravno, koja je ustanovljena pre 10 godina. Voliš muziku, pratio si EKV, znam da celu beogradsku scenu znaš. Džonija Štulića si sigurno također pratio. Ivan Ivašković piše knjigu Između krajnosti, koja sad ima vrlo velika polemika oko toga, oko te knjige. Džoni se prepucava nešto sa autorima, ali Laguna imala hrabrosti, naravno, da izdaje jedno ovako izdanje. To je za tebe. Hvala, hvala. Da. Dobro, on nije lak čovjek. Apsolutno. Sam čuo, tako da. Hvala ti. A tebi hvala što si došao i zaista mi je bilo drago, jednako drago kao da i Vlada sedeo tu. Zaslužio si da budeš na njegovom mjestu. Hvala ti. Ljubim te. Toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres, comédiens, souvent. Les hommes qui passent.